Dolazimo ovde u Šalinac u bager, ima skoro 9 meseci ili 8 meseci, pre prošle godine sam dolazio ovo sa moju familiju, sa mog brata, sa taksi dolazim ovde, se kupam, odnesem stvari, odnesem ove cigare, Monte Carlo, Marlboro, stvari, ove famerke 601, 500, Kec, četvorka, trojka, dvojka, ove patike original, ponesem s tobom cigare, ove Marlboro, Monte Carlo, malo se kupam ovde, ove vaši... Kako cenioš čistoću? Pa cenim ovako vrlo dobro, ovako često, sve dobro je, ovde ovi vaši vozu kola, ovde se kupaju ovi vaši Srbi, ovi naši Romi. Kakva je voda? Ovako dobra je voda, topla voda, meka voda, ovako se kupam, idem malo ovde, se kupam, ovako dobro. Vaši, vaši, hvala ti. Dobra voda. Ajde.